Znači, i istorijska potraga za paprikama. Ko je, to je to? Anto, hvataj, ajde, hvataj, moramo da to ma da se snimi. Ma daj, ne istorijska jurnjava, čao. Evo, paprike, nosimo, paprike upakovane. Ti šta piše? Belami. Belami. Paprike upakovane, Anto. Mi sad ne možda probamo paprike, a? Kako to zapečaćeno, zakukuljeno, zamumuljeno. Čekaj, ali ko primamo pa možemo ovako? Samo da se oprostimo toga što će da probamo paprike. Mojega će probaš paprike. Mojega će i ti probaš paprike. Ajde. A tu sam je mnogo lakke biti. Pa nije, ne znam mnogo. Nemo ništa, vidiš. Ja idemo si do našeg autića. Paprike su bezbudno uzete. Ajde, polako vedno, samo da vam pokažem da mi to ne možemo da probamo jer to je zapečaćeno. I ovim se završava naša potraga za punjene paprike. Drugi deo, možda sledeće godine. Ovo ništa, gledaj koliko malo za volko paprike.